dobre namere, a ne ulazići uopšte u ideju da li je neko autoritet, jer taj čovjek to jeste. Kod mene u kući se gledao taj kup Radivoja Koraća i znam da sam prokomentarisala videći zapravo boju lica Željka Obradovića, da li je moguće da se taj čovjek toliko daje svaki put i da mi se svaki put čini kao da je to ivica života i svega što može preko. Možda upravo i iz tog razloga ljudi zaziru. E sad, ne treba ništa da bude neispričano. Mi imamo kolegu iz Pirota, Nenad Paunović, naš gost. Kažu da je nastavljeno još jedno poluvreme na konferenciji za štampu. Meni se iskreno negde najviše i dopalo to kako je on objasnio da ne postoji ništa lično, na koji način u pitanju je i odlazak u Tursku i jedna priča, vrlo slična priča ovoj ženi iz Skoplja, ali priča sa Srećnim krajem. Dakle, Nenad Paunović, naš gost danas. Nenade, dobar dan. Dobar dan, da li ima čovjeka dobro? I čujemo i vidimo. Dakle, da Radio Pirot, pretpostavljam da je mesto... Je li tako? Ja ću vas zamoliti, da, ne. Radio Pirot ne postoji. Dobro. Postoji plus radi ovo iza mene. Dobro, iz Pirota. Da. Inače, ne mogu da krenem, a da se ne vratim na prethodnu put. Izvolite. Mi smo zaboravili na sve ono što je svet. Imam utisak da smo se zatvorili, da gledamo sebe i nemamo onu širinu koja je jako znanstvena u teškim situacijama. E sad, s obzirom da dolazim posle ovoga što ste sada dali, ja ću dati ozbiljnu notu na početku. Da li u našem poslu, i ko je kriv za to? Novinar može da radi svoj posao ili će pogledavati levo desno ili čekati da mu sutra neko spočitava, da kritikuje i tako dalje. Ja dugo radim, vidi su u mene. Možda više godina nego što Aleksandra ima. Ne bih rekla, hvala na komplimentu. Predivno izgledaš i dalje, ali... Hvala. Boško je Boško. Ja te baš. Hvala, hvala puno, mi smo tu negde sličnih godina. I dede... Ajde još se menjamo. E, može, može. Ali, ajde, sviđa mi se i nastup, sviđa mi se i kako pričate o ome. Ajde da ispričamo ovu situaciju, koja je nekako... Evo kako je bilo. Ajde. Ja svake godine tražim akreditaciju. Pirot Nišu, to je sada za 20 minuta. Gore sam u Beogradu, prvi odgovor koji sam dobio u beogradski novinari, gužva, mora da ima za njih i tako dalje. Da, i onda, što mi je bilo apsolutno potrebno, pomenuo sam mog komšiju iz ulice Svojiste, Karija Pešića. Da, e, onda sam dobio akreditaciju. Gledao sam neke od utakmica, došao za finale i onda vratio film. Da volim da letos. Kao izvasione, došao je svetski broj 1, Željko Obradović. To je velika stvar za Srbiju, za srpski sport. Ja brojim Željka, Novaka, Jokića, to su oni. I sad, Željko je došao, Željko je divan čovjek. On radi 24 sata. I umjesto da puste čovjeka da radi svoj posao, ja sam dolazim na ono što je važno. A to je da su novinari, da li me čujete? Čujemo i pratimo sve vreme. Da su novinari, neću da ih nabrajam koji sve i kakvi i tako dalje i ko sve radi ovaj posao, počeli toliko da
udaraju u tambure, da je došao Mesija, da će sad napraviti od partizana čudo. Pa se onda javio taj njegov predsjednik. I onda se stvorila situacija u Srbiji. Ajde počnite to prvenstvo, dajte pesam partizanu, došao je Žoc i neće biti nikakvih problema. E tu je Željku Obradoviću natovareno mnogo toga. Željko je izgubio prvu utakmicu od Zvezde, živ čovjek izgubio. Izgubio drugu utakmicu protiv Međe. Zvezda je u finalu kupa. Ja imam ovdje podatke, napisao sam u onome. Razbila Partizan. Željko je u Feneru i u drugim klubovima po Evropi gubio utakmice. I ja sam sa ćerkom koja je bila sa mnom otišao na konferenciju za novinare. Oko mene ovi beogradski novinari, kamere, fotoreporteri. I to me podsjećalo na onu Euroligu, kad onaj jadnik postavi 4-5 pitanja i onda, da imali ih još, nema završena. Dakle, beogradski novinari, ovi što su pisali sve to o Željku, i valjda što nemaju obraz da sada kažu Željko zašto izgubi dve utakmice od Zvezde, čovječe, toliko smo te kolini. Ja sam podigao rukom, ja Žoca znam, ono privatno ili privatno, ali ga znam na izuzetan način. I postavljam upravo to. Htio sam da mu dam šlagor. Željko, došao si i oni sad vide u debi Boga. Kako smeš da izgubiš utakmicu? I to je to ono što je ljudsko. I ja sam to pitao Željka Obradovića da bi on objasnio one detalje koji su bitni. I onda u drugom delu pitanja, kada sam rekao da je on svjetski broj jedan, i onda mi to znate, upotrebio poštapalicu, tako nešto, mislići na balkanski broj jedan, evropski broj jedan i tako dalje. I onda je Željko pomenuo 61 finale, ja sam mogao da mu pomenem preko 3000 radio prenosa, povelju za životno delo Udruženja sportskih novinara, 43 godine na radiju. Imao sam poziciju, ali Željko, i hteo sam samo da Željko to objasni. Sutra... Kad sutra, jel to sad ideja kad sutra, niste ni vi očekivali se ove tekste koji su izašli? To je bilo jako bitno, pošto vidimo sa vaše strane... Oglasio se novinar zbog koji je Željko Obradović izgubio živce. Željko Obradović, novinar provocirao Željka Obradovića. Oglasio se novinar koji je razmjestio Željka. Još jedan isti naslov. Žestoka konferencija Obradović. Koji smo mi novinari? Znate što je dobro? Evo mi i vi sad u ovom trenutku, samo gledalcima dajemo na znanje, ne mora uvek da bude tako kako izgleda, kako nekom predstavi, jer niti je namera bila, niti je situacija bila da to tako bude predstavljeno. I još jedna stvar koja je suština, da čini ste zapravo dve priče, jedna je pravi šlagvort, a drugu ću prvo reći, jer da nekad je autocenzura, lična, zapravo najveći problem. Svaka vama čast što ste dali čoveku da odgovorite na to pitanje, da odgovori na pitanje. I mi Srbi smo, posebno kad je Novak u pitanju, mnogo veliki u pobedi, a u porazu smo loši. Ono što je meni bilo jako važno, kada ste vi napisali svoje pismo, otvoreno pismo, isprovocirani ovim zbog čega smo i želeli da vas danas imamo u emisiji, ste napisali sledeće. I da podsjetim, ja sam onaj čovek koji je preko Karija stigao do vas, a vi pomogli u bolnici Aći Badem devojčici da operiše tumor u Turskoj. Eno je, hvala Bogu, dobro. Dakle, lično nema.
To sam htela da kažem, da se od jedne dobre namere, od jednog časnog poziva pravi priča tamo gde je nema. To je jako važno. 6. marta 2017. godine smo Kari, Žoc i ja počeli borbu za malu Milu, koja je imala tumor ispod stomaka, 5 godina dete ima. I Žoc je imao sam sreće, njegov pomoćnik u Fenerbahču, njegova supruga radi sa svetskim poznatim lekarom, Burak Tenderom, tako se zove. I čovjek je, zahvaljujući Željku Obradoviću, spasio život. Nenade, veliki ste i hvala vam, i vaše iskustvo je jako važna ideja. Opominjenost iz režije da imamo i sledeći gost. Da vam kažem nešto, ona ideja sa kojom smo počeli je upravo ta. Dobra namera, dobre ideje, dobre stvari su tu po sredi. Nekada treba da sa te strane gledamo na stvari. Vi ste upravo pokazatelj toga da nije sve onako kako se piše i mi baš volimo što je tako. Puno vas pozdravimo i zahvaljujemo vam se puno. Mnogo hvala i vam. Sve najbolje, Nenade.